Dame i gospodo, prvo bih želeo da se zahvalim pobednicima na rezultatima koji su postigli u prošle godine, da su se trudili i pokazali izuzetne rezultate, što je ponos ovom gradu. Zahvalio bih se večeras gostima koji su prisutni u ovoj sednici, a posebno Horu Doma kulture koji nas svake godine udostoji i uveličuje svečanost. Ovog puta bih vas zamolio da me saslušate, da pozovem porodicu Rančić i da im uručimo ovu zlatnu plaketu posthumno čoveku koji je proslavio Pirot po lekovitim travama Stare planine, da nema u Srbiji čoveka koji je bio na nekom sajmu, a da nije bio sa njim. Pomogao je mnogim ljudima, ali sebi nije. Iz tog razloga, da bi se odužilo udruženje, pozivamo njegovu porodicu da primi ovo priznanje.